Antikvarnica Aleksandar u Zrenjaninu. Ko jednom zaroni u čudesni svet predmeta koji odolevaju zubu vremena, nikada ga ne napušta. Jedno takvo mesto je Antikvarnica Aleksandar u Zrenjaninu, prepuna predmeta iz prošlih vremena koji imaju umetničku, zanatsku ili istorijsku vrednost. Ako i vas zanimaju, posetite Antikvarnicu Aleksandar kod parkinga na Žitnom trgu 9 ili pozovite 061 6536 630 i 064 6819 985. Na licu mesta se vrši procena i otkup antikviteta. Isplata odmah. Antikvarnica Aleksandar u Zrenjaninu. Hvala našim najstarijim sugrađanima. Hvala zato što vole Srbiju. To su uvek brinuli o našoj zemlji. Zato što su nam ostavili izgrađenu Srbiju, ali hvala što su nam pomogli u periodu kada smo ponovo Srbiju počeli da podižemo na noge. Država je to prepoznala i ceni. I zato je danas i život i standard penzionera veći. Zato stvaramo, kao odgovorna država, Srbiju velike šansi za sve. Naši najstariji su najverniji navijači Srbije. Kao profesionalni sportista sam im zahvalan za ljubav, podršku i brigu. Za sve utakmice koje je Srbija igrala i bitke koje je borila. Znam da i sada znaju koliko je važno da Srbija još jednom pobedi. Da bismo nastali sa takvom politikom, 17. decembra svi glasajmo za listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Centar već godinama unazad obeležava sa upaljenim narančastim svetlima ispred centra koje ove su dve nedelje upaljena, čisto da bi to svetlo nekako i bilo svetlo za razrešavanje određenih problema koje imaju, zato što u poslednje vreme, evo sad zadnji podatak koje mi je koleginica izvukla, je 296 prijava nasilja koje su bile ove godine, znači 198 su žene žrtve nasilja i 58 su muškarci, pošto mi moramo da vodimo te obostrane evidencije i da planiramo neki naš rad. Znači, centar je u grupi za koordinaciju, znači to je policija, tužilaštvo i centar za socijalni rad, koji su direktno uključeni u svako nasilje koje se desi na našoj teritoriji. Trudimo se maksimalno da postupamo po procedurama stručnog rada, da policija kada izrekne hitnu meru, mi pozivamo, observiramo, pravimo planove, kompletno radimo na zaštiti kako žena, muškaraca, tako i dece koje se nađu u porodici. Mi bi voleli stvarno da tog nasilja bude što manje, zato se i aktiviramo i iz lokalne samouprave i Maja kao član gradskog veća za socijalnu zaštitu, gde držimo predavanja i počeli smo i po školama i gimnaziji i hemijsko-medicinskoj, baš zbog toga da bi što više saznanja imali kako prepoznati određene stvari, da bi na neki način doveli do nekog broja koji ne bi bio toliko alarmantan. Evo, čujemo da je akcenat ovogodišnjih radionica stavljen upravo negde na vašu generaciju, a vi ćete biti ti koji će kasnije svojim drugovima prenositi to znanje. Jer tako učestvujete svi zajedno iz svih srednjih škola na radionici. Pa ja ispred hemijsko-medicinske škole, odnosno medicinskog smjera,
Danas ćemo prezentovati, odnosno prikazati prevenciju nasilja nad ženama, a pre toga odradit ćemo mali uvod o porodici, odnosno šta je porodica i koje su neke funkcije porodice, odnosno kako funkcioniše funkcionalna porodica, tako da napravit ćemo neku paralelu funkcionalne i disfunkcionalne porodice, što je blisko povezano sa prevencijom nasilja nad ženama, tako da učenici će moći da naravno iskažu svoje mišljenje i da čuju kako bi to sve trebalo da izgleda. Mi smo više stavili fokus na to šta bi žene trebale da rade, odnosno da ne bi trebale da prekidaju svoje školovanje, da trebaju da nastave sa školovanjem, obrazovanjem, radom na sebi i na njihovom samopouzdanju, odnosno na podizanju samopouzdanja. I to je to što bismo mi odradili danas. Ja sam psihijatra doktorka Katarina Jević i porodični sistemski terapeut, tako da ovdje želim da istaknem da je to, da kažem, atmosfera u porodici i to, da kažem, uopšte svest ženskih osoba, pre svega naravno i muškaraca, da konflikti mogu da se razrešavaju na miran način, bez uvreda, i da negde nema dovoljno te, da kažem, osvešćenosti u, da kažem, našem narodu, pogotovo što su ravnopravno žene zadobile tek 1945. godine, i da još uvijek postoji ta ideja da se žene izjednačavaju sa decom i, da kažem, sa, ne kažem, malomnim osobama, ali tako je bilo, i da je nasilje nad ženama bilo nešto normala, a danas da kažem, vremenski period je relativno kratak, da bi se sve to savladalo, prevazišlo i da ljudi postanu osvešćeni da je potrebno drugačiji pristup. Znači, ja bih htjela da istaknem da ta promjena u čitavoj prvoporodičnoj sredini, a onda i u čitavom društvu, taj odnos prvo prema sebi, što je stvar, da kažem, jednog mentalnog zdravlja, da očuva i, da kažem, isprečava nasilje u široj. Želim da vas pozdravim ispred grada Vršca. Danas smo, dan ranije, s obzirom da je sutra 25. novembar, dan, međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, danas smo organizovali ovu tribinu na kome su predstavnici svih naših eminentnih ustanova u gradu koje se bave neposredno ovom problematikom. I jako mi je drago da ste danas svi tu sa nama, predstavnici svih srednjih škola. Ono što je vaš zadatak dalje jeste da sve ovo što danas budete čuli, naravno ako imate pitanja, slobodno pitajte, ovo i jeste zato interaktivna tribina da možete sve što vas zanima da pitate, ali jeste da i vi dalje prenosite svojim vršnjacima, svojim drugaricama. I upravo akcenat današnje tribine jeste prevencija, odnosno upoznavanje i prepoznavanje ranih znakova nasilja. Ranih znakova kada oni još nisu, kada to nasilje nije izraženo i ne postoji samo kao nasilje. Upravo i to jeste značaj prevencije, kada nema posljedice, kada nije nastupila ni psihička, ni fizička, niti bilo koja posljedica. I akcenat će nam biti ove godine upravo to, da rano prepoznamo i da uopšte sprečimo da do bilo kakvog nasilja dođe. Evo, ja vas sada pozivam da aktivno učestvujete i da čujemo prvo predstavnike medicinske škole, potom predstavnike Crvenog krsta, zatim doktorku psihijatra neuropsihijatrijske bolnice i na kraju Centra za socijalni rad. Belocrkvanska gimnazija i ekonomska škola u Beloj crkvi obeležila je svoj 148. rođendan. Tim povodom učenici i profesori pripremili su prigodan program koji su održali u svečajnoj sali škole. Danas smo proslavili 148. dan škole, spremamo se da proslavimo i veliki jubilej. Učenici su pokazali danas veliku kreativnost, talente, znanje i videli ste sami kako je predstava bila lepa i zanimljiva. Kada govorimo o samoj školi, koje su to novine u školi i šta je to što planirate u nekom narednom periodu?
Pa što se tiče novina, možda su novine u vannastavnim aktivnostima, možda su novine u ovim dramskim sekcijama, tek ih pripremamo za drugo polugodište, pripremamo izložbu slika za drugo polugodište, druženja sa osnovcima i ne bih vam otkrivala dalje tajne. Ko je sve učestvovao u pripremi programa? A ovaj izuzetan program pripremila je naša mlada profesorka Miljana Nišević, ona je profesorka engleskog jezika i naravno njoj su pomagali profesorka Danijela Jokanović i Ljubica Stanojlović. Moram da kažem da je bilo zahtevno, bilo je nekada naporno, ali s ovakvim učenicima i s ovakvim kolektivom i uz svačiju pomoć zaista je bilo, prosto uspešno je bilo i zanimljivo. Ja sam zaista uživala u ovome, koliko god je nekada bilo naporno i teško, svi u školi su dali sve od sebe. Mi smo osmislili adaptaciju knjige i filma serije Šešir profesora Koste Vujića, međutim gledali smo da dodamo neke elemente naše škole, Belocrkvanske gimnazije i ekonomske škole i da to bude relevantno za naše dane ovde, naše učenike i naše profesore, tako da smo baš onako bilo i kreativno i bilo onako naš lični pečat smo na to stavili. Zahvalila bih se direktorki Gordani Lekić na pruženoj šansi da ovako nešto napravim i zahvaljujem se što je verovala u mene, svim kolegama i našim učenicima. Oni su zaista dokazali da naša škola ima mnogo toga da pruži i da su baš naši učenici zlato i ponos Bele crkve. Učenici su istakli da nije teško uskladiti nastavne i vannastavne aktivnosti i da su bili veoma motivisani za realizaciju svečanog programa. Nije bilo toliko baš teško da se ovo sve nauči, nije bilo baš toliko naporno. Uživali smo u ovome i to je najbitnije. Koliko vama ovo sve znači, odnosno učenicima i vama koji ste učestvovali u samom programu, savladali ste i javni nastup i glumu, je li tako? Da, baš kao što kažete, savladali smo javni nastup i to nam dosta znači. I pored toga znači nam zato što pored svog ovog učenja možemo i nešto ovako da radimo, što će nam biti zanimljivo. Ove godine sam bio drugi put u Tršiću, druga godina smera istorija srpske kulture i u odnosu na prošlu godinu prvi rad koji sam pisao dok sam bio u prvoj godini koji sam prezentovao prošle godine u decembru bio je Ustanak Srba u Banatu 1594. a ove godine ću raditi rad o srpskim manastirima pravoslavnim u Poljadi i Klisuri, o Zlatici, Bazijašu i Kusiću i u decembru ove godine ću takođe prezentovati, pa nadam se da će i taj rad da mi bude u zborniku kao i prethodni. Pored svih školskih aktivnosti, evo aktivan si ovim vannastavnim aktivnostima, ali tako, kako sve uspevaš da uskladiš? Pa ako hoće može da uklopi, nekako se uvek nađe vreme, kad slobodno, kada ne, ali ako im postoji neki cilj, onda nije teško da se uradi. Belocrkvanska gimnazija i ekonomska škola otvorena je 1875. godine pod nazivom Belocrkvanska kraljevsko-mađarska državna velika gimnazija, a nastava se izvodila na mađarskom jeziku sve do 1923. godine, od kada se nastava izvodila isključivo na srpskom jeziku. Ljubav jača je, deca u nama.
zanimljiva retka slika. To je takozvana kasnije, takozvana vila komitetova. Vila komitetova, ja ne znam da danas ona postoji, ali to je nekog gazde bila, vidite. Vila okružena vinogradima i interesantno. Inače, ove fotografije je ovom autoru koji je ovo napravio, sve ove fototapete zapravo, to su fototapete, fotografije je ustupio Felix Milleker. Felix Milleker je naziv društva, znači to društvo Felix Milleker koje sakuplja ove stare razglednice fotografije je u stvari njima i ustupilo ovo. Vidite, ovaj sanatorijum takozvani je deo parka zapravo bio. To je park, ali još ovde nema sadnice. To su, vidite, ljudi koji su koristili taj sanatorijum. Ovo je, kako da kažem, ovo je Hotel Srbija nekad bila, jel tako? Ova zgrada ne postoji i tu je sazidana ovaj nova hotel, vidite. To je znači preko puta magistrata. Magistrata i ove bombonjere. Eto, vidite kako je bombonjera menjala ove boje. Tu je bila crvena, ovde je bila žuta. Tako, imala je neke svoje promene tokom godina. Znači, sa ove strane su crno-bele, a sa one suprotne strane su, evo ga, sud, su snimci u koloru. Pogledajte ovo šta je ljudi ovde, šta su radili, opet pijačni dan, četvrtak ili subota, pijačni dan, vidite šta je tu sve, šta je sveta to bilo. To je zgrada štamparije, sad napuštena, i ovaj trg Save Kovačevića, odnosno sad je to trg, jel tako, Svetog Teodora. Eto, to su ljudi, stari Vrščani, koji su uživali sad na ovim fotografijama, na ovim slikama, prilike kako se šta zvalo, trg Kralja Petra, pa ovde Andrašov trg, ne promenada, promenada, to je dakle zgrada biblioteke, ne, ovo je zgrada biblioteke, a ovo je zgrada doma JNA kasnije. I taj veliki spomenik mađarskom jednom Andrašu. Eto, vidite, to sad ovde, ovo je u stvari dobra postavka da neko dođe da dovede decu da pogledaju. Imali bi šta da vide i da im objasni zapravo, jel tako, šta je ovde stari Vršac, kako je taj stari Vršac inače se kako izgledao i kako se kasnije razvijao. Vidite, zgrada je sasvim čista, uredna, predivno je sve i ovaj autor je tu iskoristio, eto, jedan, šta bi bio ovaj zid prljav ili ne znam šta bi bilo na njemu da nije ovih predivnih fotografija starog Vršca. Eto, vidite, Žarka Zrenjanina, kako je to lepo bilo sa drvećem, ali nikad nismo uspeli. Ni, s ove strane još nekako, ovde nema drveća ili su stabla odavno polomljene i sad se u stvari, jel tako, o Vuka Karadžića ovde pošumljava, ali evo vidite, to su kocke. Kocke koje su bile preteče asfalta. Belocrkvanski drum. Ono je tamo, znači, nemačka crkva, katolička, a ovo je srpska crkva. Eto. Onda je ovde ovaj crno-beli pano sa Vršcem iz vazduha.
Eto, to nekad nije bio, nije bio stadion, bila je ova, samo ovaj, ta zgrada za vodovod, vodena zgrada, rumunska crkva. Mislio sam da je ovde bilo u Vuka Karadžića ulici mnogo više zelenina, ali očigledno da nije bilo. Ovo su ove poznate topole na iznad, pored stadiona zapravo, koje su sad, pretpostavljam, posečene. Ne znam, nisam bio davno gore, a ovo je taj put prema Isusov put, tako zvani, sa onih 12 stanica. A vidite, baka ili majka vodi decu tuda po zemljanom putu. O ovome pričam, znači to su te stanice, evo vidite koliko ih ima tu, sad su ovde kasnije postavljene, mada neke od ovih još postoje, ne znam da se održavaju ili ne. Fudbaleri OFK Vršca u devetom odloženom kolu Mozart Bet prve lige Srbije igrali su nerešeno 1-1 sa Jedinstvom u Ubu. U narednom 18. kolu koje se igra u nedelju, Vrščani gostuju Smederevu. U 10. kolu Košarkaške lige Srbije Vrščani gostuju u Somboru ekipi Joker u subotu od 19 časova. U 7. kolu druge lige Srbije odbojkaši Banata igraju u subotu u Futogu protiv istoimene ekipe, dok će odbojkašice Vršačkog Banata utakmicu 7. kola druge lige Srbije odigrati u subotu u Kljajićevu protiv Vole i Starsa. U ovom kolu slobodna je ekipa Vršca. Tekvondo klub Eurošped učestvovao je na Elit Openu u Beogradu, gde se okupilo 600 takmičara iz 50 klubova. Prvo mesto osvojili su Maša Caran, Vukadin Orelj, Lara Komazec, Nikola Jovulov i Nađa Nikolin, a drugo mesto osvojili su Dušan Marković i Nevena Nikolin. Čestitke našim mladim tekvondistima. Proteklog vikenda u Buzjašu u Rumuniji održan je najveći do sada European Grand Prix. Preko 3000 plesača predstavilo se u dva dana na tri scene ispred čak 12 sudija najvišeg ranga. Među učesnicima bilo je i 19 devojčica iz plesnog studija Millennium iz Vršca. One su osvojile 14 prvih, 2 druga, 3 treća, 3 četvrta i 1 deseto mesto. Među 4 najbolje solistkinje našla se i jedna Vršanka, Lena Kostić, sa tek 10 godina svojom koreografijom Gates of Hope ostavila je bez daha i sudije i sve prisutne. Kao najmlađi takmičar gala večeri stala je rame uz rame sa 3 profesionalne balerine, mnogo starije od nje. Čestitamo našim plesačicama na ostvarenim uspesima. Zvezda. Zbog čega? Pa, dobro igraju. Samo zbog toga? Da. I znaš neku pesmu, navijačku? Pa, znam. Ajde, da čujemo. Volim Partizana, crvene boje, volim Partizana, crvene boje, ueo, ueo, Partizan, ueo, Partizan. Ćao.
Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Došao mladi agronom u selo. Šta da vam pričam, sve zna onako mlad, sav je nabrusit onako, pa bože moj, nema pametnijeg od njega, razumeš? I sad pokupi on tu ove naše poljoprivrednike, jelove, seljake, i objašnjava im tako, i kaže, evo na primjer ovo drvo, jel vidite? Vidimo. E, da ste tu jabuku malo bolje tretirali onako kako sam vam ja kazao, imali bi bar jedno 100 kila jabuke više. Tek će Lala izgomile. Pa ja ne verujem da bi imali te jabuke. Kako ne veruješ? Valjda ja znam šta govorim. Pa jabuke ne možda imamo, gospodin agronomu, jer to je kruška. Magarče jedan. Gledaj! Došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Danka, ti si vedeta Južnog Banata. Ti si naša predstavnica. Samo Južnog. Pa, ne. Iz Južnog Banata si potekla. Tako je. Ali sad si osvojila svet. I Srem i Bačku sam osvojila. Gledao sam te posljednji put onako na Beogradskoj televiziji sa ovim bezvremenim hitovima. Mm-hmm. Si nastupala, bila si u svom elementu, ali zapravo ti nosiš to od ranije, to majstorstvo u pevanju. Nije tebi džabe Radio Beograd dao priliku da budeš u fonoteci tamo, pa televizija Beograd, da budeš primadona pesnička. Pevačka primadona. Kakvi su ovi komplimenti. Hvala. Jesu tako. Hvala. Ja da Radio Beograd mi je dao mogućnost svakako, ali svakako sam na neki način to zaslužila pre svega svojim talentom i pre svega time što sam u porodici naučila šta je kvalitet i šta je prava tradicionalna pesma i naučili su me moji roditelji da ja to poštujem. Da volim pre svega svoje, da bih poštovala tuđe. I eto, ja sam na moju veliku sreću pevam, volim to što radim, volim da pevam. Tu što i ne radiš. Pa ne radim, da. Ali naprosto spojila pevaš sam. Pevaš i radiš ono što voliš. Zaista je pesma nekako kroz mene satkana i kažem, to vučem iz detinjstva i hvala Bogu da sam eto uspela evo punih 25-6 godina da se bavim zaista muzikom koju volim. Naravno, bilo je tu i nekih kompromisa, ali do granice normalnosti po nekom mom kriterijumu. Kompromisi su u tom smislu bili što su tražili od tebe da i neki drugi žanr možda neki ne peraš. Drugi žanr, nego nešto modernije. Aha. Ali u svakom slučaju ti si ostala pokušala dosledna. Ostala sam dosledna, ali pokušala sam i na taj način, kažem, ono da izbjegnem zamku, jer ima onih koji upravo to rade, a ja sam ta koja će sačuvati tradiciju i sigurna sam da ima i pored mene mlađih, samo se plašim da ne odu u pogrešnom smeru ili da ih naprosto podrže oni koji trebaju, a to su vrhovi gore, Ministarstva kulture, institucije poput Radio Beograd i tako dalje, da im naprosto pruže šansu da ih nauči i da to što su naučili da se čuvaju za buduće pokolenje. Dok ti caruješ ovim prostorom sad... Carovati, to je teška reč, carovanje. Nema caruju mesta, oni nema drugi. Mesta, caruju nema... oni drugi,
caruju oni drugi. Dobro. Oni drugi, kad kažem drugi, estradni umetnici koji se predstavljaju kao estradni umetnici, zato ja jako se ljutim kada me predstave kao estradnog umetnika, jer sada svi su estradni umetnici. Naprosto mora se napraviti selekcija da postoje umetnici, da postoji estrada, da postoje pevači i da postoje vokalni invalidi, kako bih ja to rekla. A nažalost, sve više i više, odnosno dugo već traje, a nije vreme za to. To je možda za neku emisiju da onako da pričamo. To ćemo pričati o tome, ima, da. Ima vremena, ali u svakom slučaju trudit ću se i dalje, kao i svih prethodnih godina, i dokle me glas služi da sačuvam zaista ono što je naše, a to je tradicionalna pesma ili nova pesma u našem ali duhu, krštena, kako da, ja to volim ti da kažem. Ti zapravo nisi izgubila taj svoj devojački, jel tako, utisak iz porodice i ostala si do kraja verna. Pa moramo, moramo. Narodno melos, ti si zaista narodni pevač. Jesam, to mi se dopada, narodni pevač, narodni umetnik, tako je. Narodni umetnik i svi ovi umetnici nabeđeni ili kako već. Pazite, i oni pevaju za narod. I pevaju. Postoje konzumenti takvih vrsta pevačkih veličina pod znacima navoda. Da, da, da. Ovaj, i pesama, tako, ali mislim da će to polako jenjavati, da moramo zaista da se uzmemo u pamet. Kvalitet uvek ostane, nekako uvek zakasni. Nekako smo više cenjeniji i više traženiji kad nas nema, jel tako? Kad nas nema u tolikoj meri, jel? Ili kad odemo sa ovog sveta, onda nam odaju priznanja, onda posthumno dobijamo nagrade i tako dalje, i tako dalje, ali dobro, nije sve ni u nagradama, bitno dobro, je da... Dobro, ja sam ovaj oduševljen bio kad ti malo napraviš izlet, pa otpevaš nešto rusko, pa otpevaš, da, pa otpevaš neku drugu baladu i tako dalje. Tako je. Ali tvoj repertoar je u stvari bogat, izvoran i samo tvoj. Prošli život svoj. Ja idem prema stepeništu. Evo, došli smo danas, zvezda je upekla, ali došli smo na toliko spominjano stepenište. Evo vidite, to je ulica stepenište, a u stvari to nije ulica, to su stepenice. Stepenice koje su toliko bile ovih meseci u fokusu, dakle, vrlo su aktuelne bile. Prvo su optuživali gradske vlasti što je stepenište zaraslo, što stepenište ne može da bude prohodno, ljudi su tu od davnina prolazili, ovde je predivno i tako dalje, ali je, navodno, eto, zaraslo. Onda su drugi problemi došli na dnevni red. Naime, tu je, osim zaraslih stepenica i ovih staza koje vode prema crkvici, iskrsao problem velikog rušenja, zarušavanja, odnosno nije moglo ovim stepenicama jednostavno da se prođe. Ne zbog toga što su bile zarasle u travu, u korov, nego su bile neprohodne, kamenje je poispadalo, ove mermerne ploče koje su tu nekada stavljene. Međutim, pogledajte, stepenište je od pre nekoliko dana popravljeno, i to značajno, evo ga, značajno je popravljeno, trebalo je da se pristupi rekonstrukciji, ali je na tenderu za stepenište posao dobio iskusan vlasnik, dobilo je preduzeće Putar, zapravo, je li tako,
i oni su evo u svoje putove i trotoare ugradili još jedan stepenik više, dakle pokazali su da umeju da popravljaju i stepenište, i evo stepenište je znatno popravljeno, vidite, kao da je rekonstruisano. A sada ćemo da vidimo neimare koji su to uradili. Evo sad ćemo i sa njima da popričamo. Uglavnom vidite, gotovo do crkvice je stepenište u ovakvom sad odličnom stanju. Prema tome, bitno je samo da mi krenemo ovim stepeništem, da se ono što više upotrebljava i nema drugih problema. Znači, stepenište izgleda kao nekad. Eto, toliko za sad. Gospodine Braco, jeste zadovoljni što su vam popravili stepenište? Zadovoljni. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je vaša staza života, vi svakodnevno tu da znači, prolazite. Znači, meni ovako snimate ponovo. Snimamo vas ponovo, pa da, vi ste glavni glumac u našoj televiziji. Ne, da se ne zavitlavamo, trebalo je to odavno su. Trebalo je, ali dobro što je to i sad urađe. Pa, da dobro. Da kažem, firma Putar je rešila da nam popravi put prema bregu. A znaš šta je udarila? Udarila je glazuru. Glazure, ja? Dobro je. Pa dobro, to je popravka, to nije rekonstrukcija. Pa dobro, slažem se. To je popravka. Bolje nego što je bilo prije. Bolje nego što je bilo, kad bi se vratili ono doba kad su... A kad će se ovaj put popravi? Topovski? Koji? Topovski? Aha. Eto, prilika da apelujete, gospodine, da se popravi. Ne, pa da apelujem. Imamo svoje odbornike, imamo svoje ljude. Pa gde su vam odbornici, što im niste postavili to pitanje? Bili su kad su tražili potpis. Jesu bili onda? Aha. Sad ih nešto nema na Topovskom putu. Pa neko bi ih ispalio kao đulat, verovatno. Da treba se spale ili ne, da se ispale. Da se ispale. Ne da se spale, taman posla. Braco, izvolite ovim novim stepeništem, zakoračajte novim korakom. Gde? Lakim korakom ka vašoj kući. A, ka kući, ja sam mislio malo ovako. Pa možemo i jednom drugom prilikom. Evo, stepenište je tu u komšiluku vašem, ili tako? Da. Posle toliko godina prišlo se rekonstrukcija, odnosno popravci stepeništa. Tako da vi sad možete slobodno da idete na izlet gore, na breg, stepeništem, bez problema. Jeste, ja ranije to nisam upražnjavao, ja sam obično išao okolo, ali sad, pošto je sad sređeno, trudit ću se da odem da gore. Da koristite, naravno. Da, da, da. Imate u komšiluku još nekih problema komunalnih? U komunalnih ima, ali sad kad će to da se reši, kako to, ne znam. Ja mislim da moraju i ljudi da razmišljaju, stanovnici, ne mogu samo... Pa ne mogu samo oni, samo... Odbornici, komunalci, pa interveniše se kod njih, ali koliko su oni efikasni... Dobro, baš što se stepeništa tiče, sad smo mirni jedno... Jedno vreme smo mirni. Jedno vreme, što kaže. Da. Ja vam želim sve najbolje. E, hvala lepo. Osjećajte se ovde u vašem komšiluku kao nekada. Pa sad ipak bolje, novo stepenište malo je sređeno. Sinulo je sad, kao nekada. Jeste, jeste. Malo smo se vratili u lepu prošlost. Jeste. Hvala lepo, doktor. Molim lepo. Prijatno, doviđenja. Hvala. Mile davne, usno mene, prošli život svoj.